srpski Irinej. Kada kažemo praznici, to u Srbiji najčešće podrazumeva asocijaciju na činjenicu da se uglavnom ne radi. No, pronašli smo jednog direktora, jednog ogromnog, ako ne i najvećeg preduzeća u Srbiji, koji je imao sa svojim saradnicima sve radne dane u proteklim danima, dakle i Nova godina i Božić i sve između, ali ako to treba da znači oporavak jednog od najvećih sistema u Srbiji, onda će tako i biti. Postoje li realne osnove za nadu da će Železnice Srbije ponovo zablistati na putevima, odnosno na prugama Srbije, ali i širom Balkana? Pitanje je jedno od pitanja za novog generalnog direktora ovog preduzeća, Dragoljuba Simonovića. Dobro jutro, dobrodošli, Hristos se rodi. Pa istina se rodi. Je li istina da ste radili sve dane? Apsolutno. Zašto ste? Pretpostavljam da ste kao direktor mogli sebi da date slobodno. Je li bilo neophodno da i u ovim danima budete sa radnicima? Pa nisam samo ja radio, radio su i moji saradnici. Dakle, nije da je neophodno, ali mislim da imamo dosta toga da promenimo. Vreme za čekanje nemamo. Dakle, jednostavno uhvatili smo se u koštac sa silnim problemima, nasleđenim u nekom prethodnom periodu, s obzirom da znamo da država ogromne napore i novac našeg naroda ulaže u tu našu železnicu da je podigne iz ove, da kažem, mrtve situacije u kakvu se sada mi nalazimo, onda i mi nemamo moralno pravo da čekamo samo taj novac. Dakle, mi moramo našoj državi, našem narodu da pomognemo da ubrzamo taj oporavak. Da li i u kojoj meri je saopštenje sa kojim ste vi izašli, konferencije za novinare, sa koje smo mi puštali izvode, realno stanje stvari? Jeste li bili oštriji prosto da biste javnost upozorili ili je zaista trenutno sve tako što se financije tiče loše u Železnicama? Vi ste izašli sa podacima da je na ivici opstanka sistem Železnica Srbije, da ste se odlučili na hitne smene nekoliko direktora za koje se pokazalo da je u njihovim sektorima bilo najviše problematičnih. Vi ćete mi sada reći šta, trošenja, javnih nabavki, čega god. Ja vam kažem pravo, mislim da je stanje još gore nego što sam ja mislio da je loše. Dakle, izdao sam naredbu 6 tačaka koja je trenutno u opticaju i ona se sada po terenu sprovodi, realizuje se u onoj meri u kojoj moji saradnici misle da treba da je realizuju. Ja ću praviti analizu kraja meseca da li je to otišlo do te mere koje sam ja očekivao rezultate. Odmah iza te moje naredbe usleduje nova naredba u 27 tačaka. Gde sam približio izostranu situaciju, samo situaciju na terenu. Dakle, ne samo voznog parka, nego svi troškovi koji proističu iz nemarnosti ili lagodnosti neki koji će navikli da žive lako na teretu ovoga društva. Neće moći više tako da žive i oni će biti prinuđeni da se vrate u normalu u kojoj se ova država nalazi, dakle, u jako teškoj ekonomskoj situaciji. Ukoliko to ne mogu da prihvate, morat će da ostupe korak nazad. Znači, ja neću popustiti. Ovdje imate samo dve mogućnosti. Ili da mene proguta sistem, ili da se ja suočim i pobedim taj sistem koji je 20-30 godina, lako da kažem, sinhrono uništavao sve ono što je trebalo da bude boljitak za jednu državu. Pa baš će mi biti interesantno da pratim. Zato što znamo, evo, recimo, ljudi iz Grocke koji nas sada gledaju, znaju da ste tamo bili u 2 mandata predsednik opštine. Ja, poznajući situaciju u Grockoj, kao i svi gledaoci studija, pošto smo javljali, sumnjam da železnice mogu biti komplikovanije od Grocke. Grocka je imala valjda za 9 godina 11 predsednika opština. A jeste, da vam kažem. Tako da vam se sve... Pošteno govoreći, ja sam vodio opštinu 2 mandata, tamo je druga situacija, više politička, a ovde je stručna. Dakle, mnogo je teže voditi Železnicu nego opštinu Grocka. Ovde mnogo politike nema, ukoliko ne želite da politikujete stvari za koje ne treba da se političi. Dakle, jednostavno, ovde je znanje. Znate, ne znate, ako vi imate sada situaciju da u 21. veku vozovi idu 30 km na sat, ako imate situaciju sa vagoni stari 40-50 godina, dakle još uvijek šinobusi nas vode, ako imate situaciju da jedna dizel lokomotiva od 100 tona, 120 tona, vuče jedan vagon za 50-60 putnika ili 100 putnika, pa više potroši goriva ili struja, ako je to Rumunka 441 i 641 serija, onda je prosto se nameće pitanje šta to mi radimo u ovoj državi. Samo još da završim misao. Ako imate situaciju da uvedemo voz nov iz Rusije na potezu Kraljevo i da ga neki huligani polupaju odmah iza toga, onda se stvarno pitamo gde mi tu živimo. Voz koji je kao avion. Onda stvarno nešto nije normalno u ovoj našoj zemlji. Ali vi ne možete naravno promijeniti situaciju u celoj zemlji preko noći. Interesuje me, jeste li došli do nekih konkretnih brojki? Recimo, sa kojim dugovima ste vi stupili? Ovu godinu bi trebali da završimo sa gubitkom od 9 milijarde vezano za poslovanje Železnice
celom sistemu. Dakle, nama sada nedostaje u ovoj godini, gde smo dobili 14,5 milijarde subvencije, to je ogroman novac. I odmah da podvučem jednu stvar, znači nije samo Srbija koja daje subvencije za železnicu, daje cijela Evropa, ali ne na ovakav način, ne za plate, nego za investiciju u infrastrukturu i za prevoz putnika i robe. Dakle, mi smo prinuđeni da ulažemo taj novac koji nam vlada teškom mukom izdvaja u teškoj situaciji ekonomskoj u Srbiji, gde je zemlja praktično preuzeta u vrlo kompleksnoj ekonomskoj situaciji, pred bankrotstvom praktično. Toliki novac do sada nije izdvojen, ja bar ne pamtim, zadnjih 50 godina. Ako to država za nas odvojila, moralno pravo, ja kao direktor železnice nemam da taj novac sada trošimo onako kako je se do sada trošio. A šta ste, na primjer, videli da vas je posebno iziritiralo kad ste pristupili smenama odmah u prvim danima svog mandata, a da se razbacivalo? Ja sam praktično povukao ono što je sled poteze, znači nabavke. Dobro. Velike zloupotrebe, nemaštvo u nabavkama, izaćemo sa konkretnim rezultatima, bez obzira što je smenjen direktor, pomoćnik direktora. Izaćemo i sa njegovom odgovornosti, zašto recimo se sproveo tender ili uzeo kredit, pa plaćamo penale za određene deonice gde nisu završeni imovinski odnosi. Kako je mogu da dođemo u takvu poziciju? Kako je moguće da u nekom narednom periodu izbegnemo takve probleme? Da mi implementiramo kredit, da završimo tendere, a da nismo pripremu napravili ono što samo od nas zavisi. Znači, to je sad stvar mnog rukovodstva. Jednog od tih rukovodstva je i taj pomoćnik direktora za imovinske odnose i mnogo druge nabavke, kao što su nabavljene neke mašine za infrastrukturu, koje, verujte mi, možda neće biti nikad upaljeni motori da radi, jer pripremna radnja oko tih mašina nisu obuhvaćeni, da to bude serija jedna koja može da radi remont jedne pruge, recimo, ali tim ćemo se baviti nešto kasnije. Dakle, to su zloupotrebe neke za koje mislim da trebamo da prekratimo. A da ne kažem upotrebu službenih automobila, pa to vozi svako. I onaj ko radi na željnici, ko ne radi na željnici. I onaj koji nikad nije ušao u zgradu željnice. Mi sad imamo situaciju da ne znamo ko nam ulazi u zgradu. Direkciji. Mi sad imamo situaciju da imamo ogroman višak u zgradi, a ogroman manjak na terenu gdje treba da se popravljaju vagoni, kompletiraju vozovi, sastavi vozovi, dakle, manevarska struktura. Više ljudi u administraciji, znači, da. Svi trče u gumenu zgradu, ovu našu direkciju, a niko neće tamo gdje treba da se zaradi pačelem. E, mi ćemo stvoriti taj preduslov da ne bude previše tog tehnološkog viška, već da vršimo prekvalifikaciju, da iz gumene zgrade, iz naše direkcije, pređe jedna struktura na teren. Vidjet ćete koliko će uzeti sami ti će se napustiti tu preduzeće. Znači, to nisu to ljudi koji vole željnicu srcem ili hoće da je promeni, nego su tako, uvukli se na mala vrata preko veze i veznice u zgradu. Ljudi, to i sada, put koji imeli moj. Pošto nemate čak ni sistem kontrole ulaska u zgradu, oni mogu i da ne rade, ja ne mogu iz ovog ugla da vam kažem ko sada radi. Jel možete vi to brzo da promenite? Ne, brzo ne mogu, ali ću promeniti ovaj brže što misle da ne mogu da promenim. Dobro. Rekli ste šest tačaka koje ste poslali ljudima na teren, pa onda još 27. Na primjer, jedna od tih tačaka. Pa, od tih naredbi koje ste uveli. Uglavnom sada pokušavam da uredim službe. Dakle, vi imate sistem tako popakovan planski. Dobro. Da recimo uopšte sad ne znate, evo ovog momenta ne znate gdje se nalazi jedno službeno vozilo. Luksuzno. Pričamo o luksuznim vozilima, ne o vozilima koje razvoze radnike. Pa onda kada tražite tamo nekakav podatak od nekog činovnika tamo malog, on kaže zovite mog direktora, zovite mog rukovodioca. Pa nam daju onda globalne podatke, pa mi recimo ne možemo da vidimo gdje su potrošeni 53 miliona za opravku tih automobila. Zašto je 20 miliona potrošnja goriva za te automobile? Gdje to ti ljudi idu? Kako ti ljudi voze službena kola ako žive tu na 100-200 metara od zgrade? Šta rade vikendima? I tako dalje. To je sad, ajde kažem, jedan deo, imamo veći problem. Punimo dizelke gorivom, a ne znamo gdje se troši gorivo. Pa valjda u lokomotivama, jel? Pa jeste, puni se lokomotiva, ali tamo da vidimo gdje je sad to gorivo potrošeno u lokomotivi. Zašto se puni lokomotiva sutradan, a da ne znamo koliko je sati radi lokomotiva? A sve je po 2-3 tone goriva u jednu lokomotivu. Dakle, mnogo rupa imamo, ali polako. A rešit ćemo to. Niste uplašeni onim što ste zatekli ili... Ne, ja nisam, ja sam čovjek koji pripada kategoriji koji se ne bojim. Ulazim vrlo oštru u klinč svih problema. Rekao sam malo pre da mene može samo da proguta sistem ili će sistem da se prilagodi nekim novim pravilima. Ima li ljudi koji su raspoloženi da pomognu? Mislim na ljude iz vlade, mislim na ljude unutar železnica koji razumeju da se neke stvari menjati moraju. U krajnjoj liniji, koliko god da je neko ukrao, svi će ostati bez hleba ako se ceo sistem sruši i to što je ukrao ne može mu trajati doveka. Dakle, bolje bi bilo za sve da je firma zdrava. I ima li šanse da sa tim strancima sa kojima je bilo dobrih kontakata, kolege sa Balkana, Rusije, razni drugi, nešto pomogu? Pa da, sutra se potpisuje Božje zdravlje taj ugovor o ruskom kreditu, ali generalno mislim da dobra volja u vladi postoji.
i ono što je za mene bitno, vlada radi svoj deo posla, resorni ministri rade svoj deo posla i oni nama ne mogu da odmognu. Oni ovim našim, ovim njihovim pristupom ka nama, nama otvaraju vrata da se mi pokažemo da li znamo, ne znamo da radimo. A za mene je bitno da mi se niko ne meša u kadrovsku politiku Željeznice, mislim da se neće mešati, a i da hoće, to bi znači da ja moram da odstupim. Jednostavno, ako se od mene traži odgovornost, a traži se odgovornost, onda hoću odrešene ruke po pitanju kadrovske politike i po pitanju vođenja preduzeća. Jeste svesni koliko je težak život i koliko je, a pravili smo više puta priče, teško da prežive i da rade posao odgovorno mašinovođe, železničari, ljudi koji održavaju vagone. Između tih desetina miliona potrošenih na luksuzna službena vozila, tendere koji nikad neće biti realizovani što se tiče terena, i ljudi koji žive od 30.000 rade kao crvi desetinama godina unazad. Može li nekako da se ovi poslednji lancu ishrane malo pomogne? Ja jedno garantujem. Izvršna služba će biti uznapređena. Na njoj nema štednje. Naprotiv, ja sam bio 31. kroz prvog na doček nove godine u telekomandi Makišu. Dakle, se daljinsko upravio vozovi, kao što sam bio u top 4. I kada sam vidio da ti opravnici voze, u stvari ti stručnjaci nisu opravnici voze, nego ljudi koji upravljaju tim sistemima, sede na stolicama polomljenim. A ovde imamo takve kabinete da može da nam pozavidi i vlada Srbije. Onda se postavlja objektivno pitanje, zašto ti ljudi koji zarađuju parče leba nemaju malo bolje stolice? Pa se mi je i dao nalog se za mene stolice, pa sad čujem kako se navodno popravljaju te stolice, ne kupuju nove, a ja sam ubeđen da će biti novih nameštaja tamo gde zarađuju parče leba, a da će biti starog nameštaja tamo gde ne rade ono zašto treba da rade. Ipak ste optimista, jel? Apsolutno. Ima li još nekog ko bi, kako da kažemo, imali sličnog primjera, jeste li istraživali? Znamo da recimo Grci imaju velikih problema sa železnicama, Bugari takođe, sve zemlje Balkana, njihove železnice beleže nažalost gubitke. A neki kažu da su železnice sistem budućnosti. Generalno železnica skoro nigde ne može da živi bez države. Pomoći države. Znači, ako je država bogata, privreda jaka, železnica mora da bude jaka. Ako je država siromašna i istrošena, naša privreda ne radi ništa, a mi živimo od privrede, recimo samo zbog sati da mi gubimo 30% dohotka na godišnje. Što sati ne radi? Da, tako je, jedan posao. Možete misliti što to za nas znači. Mi možemo da podignemo prevoz putnika na 20 miliona, recimo, tehnički, to je sad nemoguće, ali kad bismo podigli, to je malo u odnosu ako gubite na prevoz robe. Roba je dobra dobit i velika dobit za jednu kompaniju kao što je Železnica. Dakle, a da bismo čak i da je privreda suviše jaka, mi ne bismo imali vozni park da to opslužimo. Drugo, sve strane železnice beže sa naših pruga i brzina 30 km/h, 40. Pa onda mislim da putuje 10 sati Subotica Niš, on putuje 24 sata. Pa onda stane u Topčidru, pa se tu čeka 2-3 dana, pa se tu onda krade roba, obijaju vagoni. Prave se niz problema od koje zapadna zemlja ili Evropa beži. Jednostavno ne želi takvu jednu konfrontaciju na našoj teritoriji, ima velike štete, onda beže preko Rumunije, Bugarske, iako tamo nije mnogo bolja situacija, bolje nego kod nas. Ali ja sam ubeđen da ćemo koridorom 10 na potezu Subotica, Makedonija ili ovamo za Bugarsku, Sofija, kada podignemo brzine na 120 do 160 km na sat, a to je upravo cilj ove naše rekonstrukcije, ove mreže, ovih kredita, a mislim da će to biti praktično sve završeno 5 do 7 godina da se stavi u funkciju, nazovimo je brzi železnica, onda će to bitno popraviti stanje na našim prugama. Uz to vršimo i promjenu garnitura. Znači, uvodimo vozove koji su prosječne brzine 120 km/h, to su elektromotori ili dizel motori, tamo gde nemamo elektrifikaciju. Video sam i neke komentare na našim sajtima kako ko sad uvozi dizel motore. Postoje dizel motori i drugim zemljama, mnogo savremenim od nas. Ali normalno, ne može jedna država da ima na svakoj sporednoj pruzi elektrifikaciju. I ne treba da ima. Ali mora da ima na magistralnim putevima. Znači, mora da ima i imat ćemo takvu prugu. Ja sam ubeđen da ćemo mi ove godine na ove tri deonice što radimo na koridoru 10, to je otprilike 62-3 km, planiramo ove godine da odradimo taj deo posla. Počeo je da se radi Žeželjev most u Novom Sadu, most na Moravi, dakle, sva uska grla se obrađuju na koridoru. Za par godina to će dati izuzetno dobar rezultat. Uz normalnu nabavku novih lokomotiva, a već ove godine krećemo sa nekim nabavkama, već krećemo sa puštanjem saobraćaja dizel motornih vozova na delu pruge gde nemamo elektrifikaciju i počet ćemo nabavku elektromotornih vozova iz Rusije
gde se prima 120 putnika za sedenje i oko 126 mjesta stajanja. Dakle, neka vrsta lakog šinskog vozila ili savremenog tramvaja, tako da ga nazovemo, samo malo dalje relacije. Da. Dobro, pratit ćemo dalje sve što budete radili. Mnogo hvala što ste došli. Hvala i vama što ste došli. Kažu, ako ovaj ste po ono što radite na Božić, radit ćete cele godine. Ja se nadam da ćete imati malo pozitivnijih. Ja se nadam za 2-3 mjeseca da će već biti vidnih rezultata, bar u onom delu što možemo mi sami da štedimo. To je najvažnije. To je najvažnije. Mnogo hvala što ste jutro došli. I vama hvala. Dragan Simonović, direktor Železnica Srbije, bio sa nama. Javite nam šta mislite o ovoj temi na jutro@studiob.rs. Hello.